Sa direktorom javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta smo se tokom godine najviše viđali na terenu, imali smo i brojna uključenja. Između ostaloga, ovog jutra iz kancelarije razgovaramo o tome kakva je ova godina na izmaku bila za ovo javno preduzeće. Slaviša Svilarov, gost jutarnjeg programa. Dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro. Generalno, sada kada se osvrnete, jeste li zadovoljni radom preduzeća tokom 2019. godine? Svakako da jesam, mislim da smo veliku većinu naših ciljeva koje je postavila i gradska uprava kao naš osnivač i kao jedan od najbitnijih poslovnih partnera i sam program poslovanja, ono što je definisao, mislim da smo zaista to ostvarili. Kada to kažem, ne mislim samo na investicije koje su realizovane, već i na druga dva segmenta u našem radu, to je izrada planske i projektne dokumentacije. Sa drugog aspekta imali smo normalno poslovanje po pitanju finansijskih sredstava i likvidnosti, dakle nemamo u ovom trenutku nikakvih neizmirenih obaveza, potpuno normalno poslu i sa toga aspekta zaista ja sam zadovoljan proteklom godinom. E sad ste pomenuli izradu projektno-tehničke dokumentacije i praktično danas kada se konkuriše i za sredstva recimo iz nekog programa, ono što je prvo i što je neophodno jeste upravo ta projektna dokumentacija. Kontinuirano se radi u vašem preduzeću na izradi ovakve dokumentacije. Kako izgleda zapravo taj posao? Pretpostavljam da je, da zahteva i vreme, ali i stručnost. Pa jeste, to je jedan od najbitnijih elemenata, naravno to je preduslov za sve kasnije investicije, odnosno realizaciju samih investicija. Do pre par godina bilo je problema, odnosno čekalo se na završetak izrade dokumentacije da bi se moglo raspisivati javne nabavke i konkurisati kod određenih fondova, kao što ste vi rekli. U ovom trenutku, na našu veliku zadovoljstvo i sreću, gradska uprava ima blizu između 80 i 100 gotovih projekata, što putne infrastrukture, što drugih ovih velikih kapitalnih projekata i objekata, što znači da je spremna praktično za nekoliko narednih investicijnih godina, isto tako i za apliciranje kod raznih ministarstava i ostalih institucija koje daju sredstva, tako da sa tog aspekta zaista imamo jedan normalan sada tok investicija, gde dakle, projektna dokumentacija ne usporava sam tok investicija. Kako to funkcioniše u praksi, dakle mi svake godine nekih 20 projekata ugovorimo sa gradom, to je da kažemo da neki osnovni ugovor sa gradom i tokom godine dakle realizujemo to, odnosno te projekte izrađujemo, a pored toga naše preduzeće određen broj projekata, da kažem tako, obezbeđuje na tržištu putem javnih nabavki, dakle konkurišemo, javljamo se kod i grada Pirota i drugih ustanova i drugih opština, tako da imamo sa tog aspekta zaista puno posla i evo i dan danas u ovom trenutku mnogobrojne projekte prevodimo kraju, tako da praktično nemamo dana pauze kada je o tom poslu reč. Kad smo već kod te teme, da samo kažem, eto ove godine, ono što smo radili sigurno je jedan kapitalni objekat, jeste rekonstrukcija dogradnje doma vojske, taj projekat smo upravo dobili na tržištu, dakle putem javne nabavke, to je završeno, predato u gradskoj upravi i čuli ste prethodnih dana da se planira da se aplicira sa tim projektom kod nadležnog ministarstva. Takođe ono što je bitno, radimo kontinuirano projekat uređenja kanala Rogoz, sa tim aktivnostima se krenulo pre 2-3 godine, dakle paralelno se radi i na izvođenju radova i na projektovanju ovih drugih deonica. Takođe smo pre neki dan završili projekat za novi most na reci Bistrici kod Automoto Saveza, a dakle iz onog osnovnog paketa puno je projekata za uređenje ulica i puteva i u gradu i u selima. Eto istako bih možda izradu projekata za uređenje putnih pravaca prema selima Šugrin, Sinja Glava, Krupac, Izvor, dakle poseban akcent kao što znate i sami dajemo našim selima i cilj nam je da projektnom dokumentacijom pokrijemo, ako ne do kraja naredne, bar do kraja 2021. godine, kompletno, dakle, sve putne pravce koje trenutno nemaju asfalt. Pomenuli ste sada investicije, oko 3 miliona evra je ove godine uloženo u infrastrukturu i koliko je metara pod asfaltom sada? Da kažem, prvo da je zaista ova godina s razmjerno tim sredstvima kojima govorite, koje su izdvojene iz budžeta grada, veoma ambiciozno bila zamišljena i planirana, o tome govori i broj samih investicija koje su realizovane, dakle nekih 35-36 investicija, dakle različitih ulica i puteva je ove godine završeno, to je zaista iziskivalo mnogobrojne aktivnosti i trud, pre svega izvođača, ali i mojih ljudi iz nadzora, i evo danas, na današnji dan možemo zaista konstatujemo da je ova sezona bila izvanredna, dakle 36 investicija realizovano, danas, evo dok mi razgovaramo, priprema se za asfaltiranje ulice Berilački put i time praktično zatvaramo ovu građevinsku sezonu. Negde oko 10 km novih, odnosno asfaltirano je puteva i ulica, negde oko 8 km trotoara, pošto poseban akcent naravno dajemo uređenju trotoara zbog
ove funkcionalnosti bezbednosti pešačkog saobraćaja. I, kažem još jednom, zaista sve čestitke i najpre, naravno, gradskoj upravi koja je omogućila i obezbedila ovolika sredstva, ali i izvođačem radova i mojim ljudima iz nadzora, jer njih trojica, četvoro praktično su, tako kažem, izneli svoje investicije. Ono što bi možda izdvojio kao, neke, da kažemo, svetle primere za ovu godinu, svakako jesu po meni uređenje ulica 7. ili Ćirila i Metodija, to su, čini mi se, dve reprezentativne ulice danas u gradu. Jedna i druga su dobile potpuno novi izgled, na kraju krajeva Ćirila i Metodija ulica i probivena, dakle, potpuno je nova. Takođe bih izdvojio i uređenje dela putnog, odnosno kružnog pravca u selu Gradašnica. Znamo da su meštani tamo dugo čekali asfalt i mi smo tom aktivnosti pristupili, kažem, još prošle godine kada smo izradili projekat. Ove godine je realizovana polovina investicije i za narednu godinu je takođe planiran završetak te investicije. I naravno mnogo, mnogo toga, mnogo ulica i puteva. Kao što sam rekao, evo, sezonu završavamo ulicom Berovački put. Prošle godine smo asfaltirali ulicu Dunavsku, deo Dunavske ulice u romskom naselju. To je obećanje koje smo meštanima dali tokom leta, ispunili smo ga. Molijarova ulica takođe nedavno asfaltirana i, kažem, uspešno privodimo ovu godinu kraju. Ono što nije realizovano jestu glavna ulica, deo glavne ulice u selu Krupac i ulica Miđorska. Tamo je kompletna procedura praktično završena, izvođač je izabran, ali je procena bila da je potrebno da vodovod zameni vodovodnu mrežu, tako da su ti radovi ostali za proleće. Kažem, sredstva su obezbeđena, ugovori su potpisani, tako da će to biti realizovano sa ovim prvim prolećnim danima. I ulica Lužička u naselju Rogoz, tamo javna nabavka nije uspela, sredstva su takođe obezbeđena za narednu godinu i ta nabavka će biti pomerena, a problema smo imali u ulici Lava Tolstoj, to je jedina ulica koja je ostala, odnosno uređenje trotoara, ta investicija je ostala nezavršena, ugovor sa izvođačem je raskinut, naplaćeni su od njega odgovarajući penali i ta investicija, odnosno završetak, će biti naredne godine. E, pomenuli ste sada i vodovod i kanalizaciju. Neke ulice i koje ste i sada pomenuli su prvi put asfaltirane, eto, tokom ove građevinske sezone i dobile su prvi put asfalt. Kada govorimo o saradnji sa vodovodom, gotovo sve ulice koje ste rekonstruisali pre toga je bila zamenjena vodovodna mreža i kada je reč o ovakvim projektima, koliko je značajna saradnja među preduzećima, u ovom slučaju vašeg i preduzeća vodovod i kanalizacije? Pa to je po meni jedna potpuno normalna komunikacija, prosto je bilo nelogično da bude drugačije. Dakle, mi naše planove usaglašavamo i međusobno i naravno na kolegijumima kod gradonačelnika, tako da baš to što ste rekli ste u pravu, da su maltene sve ulice koje su asfaltirane, prethodno je, ukoliko je bilo potrebno, naravno, zamenjena vodovodna mreža, tamo gde su ulice nove, radi se naravno potpuno nova mreža. Mi pokušavamo da kod izgradnje novih ulica i predvidimo neke stvari, pa smo recimo u ulici Ćirila i Metodija postavili unapred cevi ispod kolovoza za prolaz budućih nekih instalacija ukoliko bude tamo dodatne gradnje, tako da ne bude u nekom bliskoj periodu potrebe za preskopavanjem kolovoza. Nakon naših radova, kao što vidite, komunalac ide sa sadnjem svojih ovih kultura, gde se oplemenjuju ove površine i ulica 7. juli, evo ovde ispod nas Branka Radičić ili Metodija, tako da zaista su naši planovi aktivnosti usaglašeni, mislim da je to na dobrobit naših građana. Kakvi su planovi sada za narednu godinu? Eto, za nekih sat vremena počinje sednica Gradske skupštine na kojoj će odbornici između ostalog odlučivati i o planu rada javnih preduzeća za 2020. Šta je u vašem planu? Pa mi naše planove naravno koncipiramo na bazi nekih aktivnosti i ostvarenja iz prethodne godine, koje su naravno bile uspješne, pa samim tim sa tom praksom gledamo i da nastavimo. Mi pre svega, ja sam to malo čas zaboravio da kažem, jedan segment našeg poslovanja je izrada planske dokumentacije, pa u tom kontekstu smo ove godine započeli, kao što smo najavili, a sledeće godine ćemo završiti izradu najvišeg planskog akta na teritoriji naše opštine, to je prostorni plan grada Pirota. Kao što smo i planirali, kao što smo najavili, do ovog momenta je završen materijal za rani javni uvid. Rani javni uvid kreće 8. januara, objavljen je u prethodnom broju nedeljnika Slobodak, dakle od 8. do 22. januara će biti rani javni uvid, a nakon toga do polovine naredne godine planiramo da završimo kompletnu proceduru po pitanju izrade tog dokumenta, a da se u drugoj polovini godine pristupi usvajanju tog dokumenta, s obzirom da on ide na saglasnost komisije pri Ministarstvu građevine i kasnije na usvajanju na našoj skupštini. Takođe, po pitanju projektne dokumentacije, opet kažem, niz je tih projekata koje ćemo raditi naredne godine, kada su u pitanju i ulice i teritorije. Ono što bi sigurno istakao jeste da će nam biti poveren izrada projekta za dom za stare, koji je takođe više puta najavljivan iz gradske uprave. A po pitanju investicije, ono što je do sada poznato, ono što je predviđeno budžetom grada, da radit će se, da kažem, eto, ulice Dobrodolska, rekao sam malo čas Lužnička, Miđorska, Krupac. Ono što će biti novina jeste
pristup uređenju površina između stambenih zgrada. To je, da kažem, jedna aktivnost koju smo započeli sa gradskom upravom prošle godine i pokušat ćemo da naravno periodu veći akcent bacimo na to, dakle da uredimo te prostore, da omogućimo stanarima jedan kvalitetniji i udobniji život. Mi smo već izradili nekoliko projekata za to, recimo tamo onaj potez između ulica Takovske, Ustaničke i Nišovski odred, ceo taj kompleks se razrađuje, i za ulice 7. juli takođe, a ono što je već ušlo u budžet grada i što će se realizovati jeste uređenje dvorišta u ulici Branka Radičevića, to je potez iza bivše U banke i prostor u naselju Senjak. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Čuli ste, dakle, poštovani gledalci, radilo se i ove, nastavlja se sa istim sličnim aktivnostima, dakle, i naredne godine, radit će se na rekonstrukciji ulica i u gradu i u selima, ali i na uređenju prostora između zgrada, i to je samo deo aktivnosti predviđenih planom javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta za 2020. godinu.